sada ima Vukić što što da kaže, čini mi se, ovim ljudima koji trebaju da vrate loptu nazad u teren. Vukić se i dalje raspravlja, ali ono što bi trebao da uradi iskusni fudbaler Partizana, to je da se fokusira na ovoj korner, na izvođenje udarca iz ugla i verovatno poslednje prilike za Partizan na ovom meču da dođe do tri boda. Međutim, on to ne može da uradi jer nema lopte. E, sada će biti aut za Crno-Belo. Evo, pala jedna petarda blizu Vukića koji se uhvatio za glavu. I ovo su svakako one scene što nikako ne valjaju i ne trebaju, ali rekao sam, dosta je bilo naboja i dosta nepotrebnih stvari oko ove utakmice. Jednostavno, ovde Partizan došao da igra fudbal i ništa više. A za ovakve stvari svakako jednostavno nama baš nikakve potrebe ne. Sve u redu sa Vukićem i možda bi bilo najbolje da svira kraj Mihajlović. Pre toga on svira prekršaj. E, ovo će biti definitivno poslednji pokušaj crno-belih da dođe do triumfa na, kako neki vole da kažu, vrućem gostovanju u Novom Pazaru. Možda čak i vrelom. Ako vidimo uslove danas. Jedna oštra lopta može doneti dosta problema sada. Idealno da je dobro uputi Zvonimir Vukić, koji nema mira od navijača Novog Pazara. Ovde bi već stvarno trebalo malo da reaguje i redarska služba, ili ko je već tu zadužen za obezbeđenje, jer Vukić kao glinjani golub ovde stoji, a navijači Novog Pazara ga gađaju svim i svačim. Produži se ovo nadoknadu vremena na skoro 6 minuta i posle ove situacije svireće kraj. Glavni arbitar, da vidimo samo ovo, evo šanse, prilika, nema gola. Kakva šansa, čini mi se da je Kamara tamo loptu izbacio u korner i bit će ipak vreme za još jedan udarac iz ugla. Pogledat ćemo još jednom, pa onda se vratiti uživo na to da ispratimo udarac iz ugla. 7 minut nadoknade je počeo. Stefan Bagović izvodi udarac iz ugla. Dobro izveden udarac iz ugla, a sada ponovo korner na ovoj strani. Međutim, za njega neće biti vremena. Bod kao kuća za ekipu Novog Pazara.